Nikola, pre svega želim da ti čestitam i da ti kažem da smo svim srcem uz tebe i da si ti za nas najbolji. Kako god da si prošao danas, ti si za nas najbolji i to je amin. A sad ću da te pitam kako se osjećaš, prvo kako se osjećaš posle ovog što se desilo i da mi objasniš šta se zapravo desilo. Pa nema šta, ovo je jedan šamar istine i dokaz da i dalje nismo na tom najvišem levelu. Mogli smo da prođemo dobro i da budemo pobednici na Balkanu samim kvalifikovanjem u top 32. A udes na stazi moj koji je prouzrokovao to da ne vozim treninge, velika oštećenja na autu, na samoj šasi, auto se ne vozi kao što se vozio i sve to. Ovo sad nije neko razočaranje, preveliko, jer vidimo da možemo, imamo to nešto, samo moramo biti mnogo pripremljeniji, mnogo ozbiljniji i sam pristup da nam se promeni svemu ovome. Realno razočaranje je prvi dan kad sam se slupao kao majmun, ja se izvinjam. To je to, to je u stvari od tad je krenulo na nizbrdo i to je to, nema šta. Da li će te ova situacija sada motivisati da vežbaš više i da budeš još bolji? Ne znam šta bi ti odgovorio stvarno na to da vežbamo više, mi imamo želje, ali financije su tu presudne, tako da svako od nas ima želju i članovi našeg tima, imamo fenomenalan tim, pogotovo kad se sklopimo zajedno sa kolegama iz Hrvatske i prijateljima naravno iz Hrvatske. Uspeli smo sve da uradimo, da taj auto opet izađe na stazu, što bi možda retko ko mogao, ali eto, uspeli smo, tako da financije su u stvari presudni faktor, kao i svuda, tako da i ovde. Zamolila bih te još da mi preneseš osjećaj kad si stao na start, a znaš da mi ovde gledamo, navijamo, tresemo se i molimo se za tebe da budeš što bolji. Kakav ti osjećaj bio u tom trenutku? Osjećaj je bio, prevelik adrenalin, previše smo to želeli. To je u stvari jedan od uzroka svega ovoga što smo žarko želeli samo da se kvalifikujemo i to nam se obilo u glavu. Uzet ćemo da se tešimo i da kažemo da nam je ovo još jedna lekcija. Idemo dalje još jače, hvala ti na izvanom vremenu, vidimo se. Želim još samo da se zahvalim svima sa Balkana i Srbije, Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Slovenije i svih država na Balkanu što su pružile stvarno fenomenalnu podršku i što su zasuli live komentarima podrške, tako da ponosni smo na vas i nadamo se da vas nismo jako obrukali i nadamo se da se dogodine opet vidimo na najvišem stepeniku, a to je ovo ovde, tome težimo i to će sigurno desiti, ako ne sledeće godine, onda one tamo i to je to.